samo nikad nije poželela da pojede nečiji leš. Ona radije jede spanać, baš kao ti i ja. Nije uzela vodu našem selu. Nije pojela ni jednog čoveka, voli da jede spanać. Još mi samo reci da je nevina i da voli ceo svet. Ne, ona ne voli decu, prezire žene, mrzi muškarce i želi da svima nanese zlo. A, tako. Zašto? Zato što ima bolove, danju i noću, neprestano. Zašto? Zato što su joj otrovni trn zaboli u kičmu. Zašto? U pravu si što na svaki odgovor pitaš zašto. Ako krenemo, zašto? Zato odosmo mi do stvorenja sveta i dalje. A da ne objasnimo vešticu Karabu koja tebe zanima. Dobro, danas ću da pitam samo o veštici koja me zanima. A zašto ne izvadi taj trn od koga ima bolove danju i noću? Okreni se. Pokušaj da dohvatiš moj prst. Teško je. Taj trn je duboko uboden. Duboko uboden. Treba ga iščupati zubima. Zašto ne zamoli neku prijateljicu? Ona nema prijateljice. A? I kad bi znala da neko zna za tajnu njenog trna i da hoće da ga vadi, ubila bi ga. Zašto? Kad bi joj izvadili trn, ona bi u tom času neopisivo patila. Zna ona taj strašan bol od onda kad su je ljudi pritisli dok joj je jedan zabadao taj trn. Ni za šta na svetu ne želi da to opet doživi. Ima tu još nešto. Taj trn joj daje moć veštice. A ako joj ga izvade, oduzeli bi joj svu moć. Jel zato ona stalno sedi u kući i ne okreće leđa? Da. Ja ću izvaditi trn Karabi veštici. Ili ću poginuti. Deda, smijem li da ti sednem u krilo? Deda, ponekad se umorim zato što se uvek borim sam. A i prilično sam mali, pa se pomalo i bojim. Deda. Molim, dete moje. Možeš li da mi daš neke čini protiv veštice? Ne. Tvoja snaga